Pačo, veliki pozdrav, Sibion. Pozdrav, brate. Kako sam došao do Simija, mogu bi vam ispričati u 30 sekundi, ali čekaj malo da potraje klip, da mi bude prekratak baš. Sve je počelo od njegove reakcije na moj TikTok video. Ako odete na njegov kanal, ovaj, čemu to Dion live-a, uživo, to je ovaj live stream. Gledajte sad ovo, sad će moj TikTok. Meni piše private rank 2. Upravo smo live i svaki put kada bacite follow, čuće se taj zvuk. Ćao. Dobra reklama, brate, okej. Taj video na TikToku mi ima 230.000 pregleda, što je baš ono eksplodiralo na maks. Jedan, da kažem, fan koji mene prati, gledao je Simijev live i poslao mi je to, jer ja ne bi nikad saznao za to, za tu reakciju. Poslao mi je na Instagram, pozdrav za Nida ovim putem. Poslao mi je, ja ono kad sam vidio, bilo mi je presmiješno, jer ono, inače on takve videe uvijek preskače i to, pa je ono, dao kompliment, što je bilo baš cool. I taj dečko koji mi je rekao da je Simi reagirao na moj video, mi je poslao video, budući da taj dečko živi u Luksemburgu, a Simi je otišao u Luksemburg. Poslao mi je video gdje je snimao nešto sa Simijem, neki pozdrav, nešto. I onda mu je rekao kao, ajde buras, sredi nešto preko veze, znaš i to. Mada koja je bila šansa da ga opet sretne sljedeći dan ili kad već. I odem ja streamat na TikTok. Streamao sam ja stream i kaže meni, brat mi dođe u chat, napiše mi, Pačo, imam nešto za tebe. Ja onda već sam odmah znao da je to nešto rekao, daj buraz, nemoj me zezat, nemoj me cimat, jel to što ja mislim da je. I kaže, čekaj, sad ću ti poslat na Instagram. I brat mi pošalje, znači, ove video di me Simi pozdravlja. Ali nije on snimao video, nego njegov prijatelj je našo Simija i onda mu je ovaj rekao njegovom prijatelju, jel moš ono reći Simiju da mene pozdravi kao u video. I eto, znači to je bila ta fora. I Simi je, ne znam, legenda za mene, zato što snima baš ono top videe. Malo sam mu duži pa ne stinem pogledat sve, ali neke odgledam koji su mi zanimljivi. Levove ne mogu baš pratiti nikome skoro, zato što ja sam streamam skoro svaki dan. Ljudi, puno bi mi značilo kad biste bacili subscribe, jer približavamo se uskoro 4k suba. Tako da bacite jedan subscribe i like na ovaj video. Još jednom hvala Nidu, a mi se vidimo u sljedećem videu ili live streamu. Ćao.